Ministar spoljnih poslova Belorusije Maksim Ryzhenkov izjavio je da je pitanje obezbeđivanja mira u evropskom regionu isključivo zavisi od političke volje kolektivnog zapada. Sve je u rukama kolektivnog zapada, gde je vrlo malo zemalja poput Mađarske koje doprinose postizanju mira. Za održiv i ozbiljan mir i bezbednost potrebna je politička volja. Ako zemlje Evrope i SAD-a prestanu da gledaju na Rusiju i Kinu kroz, uslovno rečeno, kroz nišan, onda će sve biti moguće, rekao je Ryzhenkov novinarima posle sastanka sa mađarskim ministrom spoljnih poslova Peterom Szijjártom. Prema njegovim rečima, ako bude postojala politička volja, bit će obezbeđen mir i razvijene nove garancije bezbednosti i stabilnosti koje će sve zemlje poštovati. Ministar je napomenuo da se svaki rat na kraju završi mirom, ali koliko će on dugo biti i koliko će biti održiv isključivo zavisi od političke volje. Sve je u rukama onih koji potpiruju ovu konfrontaciju u Ukrajini i pokušavaju da izvuku određenu korist od nastavka sukoba, ocenio je Ryzhenkov.